Pozdrav James i Hames ovdje sa vama i započinjemo novu sezonu posle 100 godina. Sada radimo, igramo od ove epizode ćemo započeti šta? Novo glupe games. Čudne. Jako čudne, najčudnije games koje je retko ko igrao, ne samo u Srbiji na ovim prostorima, nego i u svijetu. Evo, bacite pogled, samo na što smo mi počeli da igramo. Ima jedna, baba na groblju. Jedna bakica, koja je jako brza u prirodi, i ide da vidi i ona šta je čeka za, za par godina, možda čeka i sutra. Vidi što, pa kako će. Da li će mi sahraniti ođe? Mi biramo putanju ili? Ili će mi sahraniti ođe. Tamo. A možda čak i bira, znaš da bira parcelu. A mi smo došli da izaberemo parcelu. Pa i to je moguće. Ja prvi put, zamisli. Ili smo došli da posetimo dedu našeg. E, a može to. Da mu stavimo neku ružicu ili možda ćeru ili ne da bože. Ali zašto nije ponela sveću, zašto nije ponela cveće, zašto nije ponela nešto za... I zašto ide sama, to jeste... Da prostire nešto da se jede i to, znaš kako to već ide. A, to je, nije kod nas. Nije to kod nas. Možda. A možda jeste i tako, ja da, nije baš ovako nisu grobno. Nisu sudisti običaj. Kod nas je samo jeće i piće. Da ćeš 40 dana. Aha, što neki sanduk tamo, šta je, ne klup? Da li ja mogu ići lijevo? Šta tebi stiže ova smrt? Smrt, moguće da mi stiže smrt. Je li baba, šta radiš to? Je li ti ideš levo i to kamera sama kao i... Ne moš ići levo. Ne moš ići, ove će gleda jedan mali poligončić. Ajde baba nazad. Ima neki sprint bre baba. A, jest. A može da skače. Možda ima čučost. Ne može, može i da skače. Oho, više radi, oho. Zum, zum. A tako ona sama ide. Zum, zum, nije, ide sporije, gledaj sad. Ajde. Evo i treći. Ovako. On u stvari ne zna da ide, evo. Zum, zum. Ajde, bakica. Ne, ona ide istim ritmom, istim tempom, sve vreme. A, dobro je ovo igrica. To je ona od onih čudnih igara. Nismo rešili da počnemo ovom igram, zato što je jako ono. Ali gledaj sad. Aha. Šta li ću raditi? A, pa sigurno sad moraš da sedneš malo da pridahneš. Dušo. Da, on je skroz, on jedva je došla, evo ti. Da li je došla pešaka? Izmi se pešače od 2 km, minimum. Treba je jedno... Dobri dva sata. Podosta. Da li mogu ići iz... Kapela. Ne bi rekao. Čim se odvrljava kamera, ti ga dođe. Da, ja ga tu dođe. Hajde. Odmori malo. Možda to i završiš karijeru. Kako će ga znati? Je li to baba crnkinja ili? Sad ćemo da vidimo kakva je baba. Diži glavu. Dobre baba. Pa ima jedno... 60. 80 i... Kus. 60. Pa nikad se ne zna kako nešto. 80 i... 7 as. Po načinu hotanja i... Po taflama je, ne. A ne, to su one njihove, one malo poluvrsta buržujke, viš. Ima neka interakcija. R-E. R-E. Q. Stavimo krenut. A click mouse-a? Ič. Se trebamo krenut. Navigirati guzicu na klupicu. Ili baba? Ne, ništa. A možda možeš ići lijevo? Da se treba ovo namestiti lepo. Šta mi radimo, jebote? Pa i šta je... Koja ova igrica ide s babom po groblju, jebote? Ona ide... Igrica, to je sve. Samo igrica nije. Ne, to je jako čudna igrica. Jeste igrica. Či ti upravljaš nekim likom. Pošto jest. Sedi! Sedi! Nema ništa. Nije baba za sedeljku. Vidi ga mu volak. Ma ne bi džabe stavili klupot. Iz iskusa znam. Ma prvo bit će lijevo. Ma bit će blokaden. Pa probaš. Bakutan! Možda ti si usput nešto desi. Možda istrefiš lag. Oho, hvata zamajec. Ali kamera ode kurec i nema babe.
Babe više nema. Ko kaže, sad će da dođe za onog... 10 minuta. 10 minuta. Oho, evo je. Evo, gdje si baba? Tu je samo što je išlo zaobilaznom rutom. A ova ptica možda treba da sedne i da kao baca. Hrani ptice. Ne, ali očigledno treba da sedne baba. Ili da se zalegne. Evo ti zvoli, sedi. Probi na sred klupe. Na sred klupe? Da, ti si probao uvijek levo ili desno, a sad probaj baš na sred. Ajde, na sred. Oho. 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 E, još ga iš vengu. Oho. Oho. Vidite, pičak. Aj se tu. Aj se tu. E sad, ajde neke interakcije, stani onako pa interakcije. Aj se tu. Dobro, ajde sad neki gumb. I? Ha? Ajde, ajde, ajde! Ne, to je samo šega bila. Šega bila. Ajde, space. Ček, ček, ček. Možda treba malo sačekati. Treba malo sačekati da baba sedne, odmori dušu. Dobro, sad možda... loading. Da, sad nju skrin. Usta si. Baba sad ide... Pa ide, da ćemo sad. Možda nazad, kao da. Ajde. Ne, prče. Šta ćeš opet da sedem? Mislim se da te radim nazad. Pa gde? Aha. Pa nema smisla, ali šta radiš? To je prosto lepota. Neki fast forward. Nema neki upgrade. Inače ovo je trial verzija, ko zna gde baba ide, u kakvo putešejstvo i u kakve avanture babinja. Pa što nismo našli celu? Pa nemam pojem re koja je čisto trial, da pa prikažemo čudnu game neku, ako nešto ono. Ali kad bi se dogovorilo do izlaza, može ima još nečega. A ovo kao crno je scenka, šta kao prolaze dani? Ovo je sve crno-belo, vidiš kao... Ali znam ono što sunce izlazi i zalazi. Metaforični rezultatom. Ajde baba. Ajde baba. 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 Kaj ga jeve mi. Da li ćeš izaći? Pa čekaj bre, nismo uliko putovali kad smo se izali. I jaš. Isto toliko. Ni manje ni više. Pa... To je više smo putovali, jer si išli levo i desno. Tačno, da. Vrane, pa vidiš. Baba je tu došla da vidi gde će da bude za par godina, par mjeseci, par dana, par sati. Ne. Kaže, dobro je mesto. Sviđa mi se sređeno. Eto, ovo je. The graveyard igrica. If you enjoyed this trial version of the graveyard, pa, verujem da su mnogi uživali. Znači, postoji full version. To je next feature, that. E, tu možeš da umreš, kad je full game. If you version, please direct me, sir. I ona umre tu gde treba da se radi. Au, brate, žao mi sad malo bakić, ja sam mislio će da bije đavo i to, i drze mačiš, to bi ja nisak. Ma, dobro je baba. Za šetnju. Dobro je baba za šetnju, ali za igricu nije. Za igricu nije. I eto, ovo je bila prva najčudnija games koju ćemo... A slede samo igricu. A slede još čudnije i čudnije, tako da odjavljamo se, pozdrav. Zzz. Ma jabite se bre, ajde bre. Šta sam uradio, brate? Može samo. Da, da, ne mogu. Ma može da ga puca. Može da ga puca. Može samo da ga puca! Kurvo! Checkpoint, ne? Bože, tu sam pred kraj staze bio kao car. Checkpoint, ne? Cijelo kako sam odio. Smile, da. Nakon ovog pokušaja! Ne! Dobar. Neee! Dobar! Ubi! Kurvo! Nije kraj staze! Uuu, to je tek bio pošetak.
Push. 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 Hush. Hush.